Naša je obaveza da imamo dobre odnose sa velikim silama i na zapadu i na istoku. Zato sam bio u poslednje dve godine 6 puta sa Angelom Merkel, 6 puta sa Vladimirom Putinom, 4 puta sa Li Keqiangom i Xi Jinpingom. Pa to nisu uspeli u prethodnih 45 godina. Dakle, moramo s jedne strane da štitimo interese našeg naroda, ali sa druge strane interes našeg naroda je da budemo poštovani i ugledni u svetu, a ne da budemo evropski i svetski gubavac kakvi smo nekada bili. I to ljudi treba da znaju. Samo tako možemo da privlačimo investitore. Samo tako možemo da dovedemo fabrike u naše gradove. I ja vam sad kažem, sledeća velika fabrika ide u Leskovac ili u Kruševac, a sledeća ide ili u jedan od ta dva grada i u Kraljevo. Dakle, to su stvari... Zato što moramo da brinemo o celoj Srbiji, zato što hoćemo da dovedemo te velike investitore, ali hoćemo da podstičemo i preduzetnički duh. Molim vas, razmislite o još jednoj stvari. Ne kažemo mi slučajno da su ovo izbori između budućnosti i prošlosti. U prošlost su svi oni koji su pljačkaškim privatizacijama razorili i Kraljevo i svaki drugi grad u Srbiji. Oni koji su nam ostavili ništa u ovom divnom gradu. Ali ništa, ni jednu fabriku na nogama nisu ostavili. Ali slovima i brojem ni jednu. Sve su uspeli da unište gigante bivše Jugoslavije, a ne samo Srbije. Sve su uništili. I danas dolaze da mi drže patriotske tirade i da mi objašnjavaju kako te fabrike treba da izgledaju. Oni koji su pokrali sve što su stigli i sve što su mogli.